Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo ovako, kao što smo već najavili, ako bude 5000 lajkova na onom videu, krećemo cigi da sklapamo drift auto. To se i ostvarilo, znači bilo je 5000 lajkova u jako velikom, jako brzom roku, tako da kažemo. Krećemo polako po auto u Zrenjanin. E sad da kažem jednu stvar. Pričat ćemo oko cena svega šta kako, jer ste tražili da spominjemo cene, da kažemo šta koliko otprilike košta i koliko košta u stvari taj, da kažemo, jeftini auto za drift, za street klasu. Neka po meni, najjeftinija varijanta je da nađete već neki poluspreman auto, neko da je počeo pa stao pa da to završite, ili da nađete neki auto sa malo jačim motorom, konkretno ja, po meni najbolji auto i najjeftiniji može se nađe E36, 2.5, 2.8 ili da je već neko ubacivo 3.0, to bi bilo idealno. To je onako cena solidna, kreću se od nekih 2 do 4.000 evra, može da se nađe tu neki 2, 2.5, 3, već neki neuspeli projekti, tako da kažemo. Mi idemo da kupimo baš jedan takav, nije neuspeli projekat, ali je auto pravljen za track day, znači sklapanje za track day. Ostanite s nama da vidite šta smo vam spremili, tako da obavezno like na klip, pretplatite se na kanal i zapratite me na Instagramu, bacit će Roman tu negde, jer tamo kačim najčešće šta radimo, kad radimo i ti novi delovi koji stižu, to će najviše biti na Instagramu, tako da zapratite me. Idemo, a? Loš drift je dobar drift. Ljudi, kao što smo već rekli, idemo po auto, evo nam ga budući vozač iza. Danas, naravno ako me pratite na Instagramu, danas ste mogli da vidite sliku da mu je spreman kombinezon. Moj bivši kombinezon nasleđuje, nadamo se da će da opravda. Kao i sve u životu. Da, kao i sve u životu, sve onda je reka. Nadamo se da će da opravda kombinezon koji nosi. Tako da, naravno snimite video da vidite šta smo vam spremili i možete očekivati u rekordnom roku da auto bude završen, već u narednih 2-3 nedelje bi mogao prvi test da padne na Mišeluku, naravno ako sve bude po planu kao što smo zamislili. Ninu, nemamo sad blinkere da obiđemo. Zamolili bi ljude da na Mišeluku obrate malo pažnju kad voze, pogotovo ako su neiskusni, jer smo sinoć imali jedan ozbiljan udes. Tako da, nije meni do njih, nego mi je do nas koje će posle panduri da drkaju zbog takvih koji ne vode računa ostalima. Ako ništa drugo da se ne vozi u kontrasmeru, za početak posjećemo lako. Snimi s tim i u obrtajima X-a kako puni, brate. Sad kad napunimo kamion, druže, napunimo prikolicu od kamiona s X-om. Evo ako ljudi, da, moram da napomenem, da smo auto kupili, to jest idemo da kupimo od našeg velikog prijatelja Danila Tadina. Ako ste iz BMW sveta, pogotovo po Facebooku, sigurno znate ko je Danilo Tadin, jer ima ozbiljnih delova, radi ovog s delovima i radi, tako da kažemo, neko tuniranje automobila, eto tako da kažemo. Ovaj momak je iz Renjanina, tako da ako vam nešto treba od delova, pogotovo nekih, da kažemo, trkačkih ili za neki street tuning, tako da se izrazim, nađite ga na Facebooku Danilo Tadin i sve se dogovorite s njim. Radi mehaniku, radi limariju, pogotovo E36, to je ono doktorirao otprilike, da kažemo. Holandžaska, kikinta, švabaca, mjau, mjau. Ne, sad je nizozemska. Nizozemska. A kako do Litvanije to je? Razišli smo malo do holandžeske, do Amsterdama nešto. Kontaš, razumeš. Pazi da se ne vidi auto iza. Ne vidi se uopšte. Dobar dan! Dedan Braze. Dedan Braze, ne skriči se za... Dobar dan, svaki dan. Aj napred, malo. Traza me.
nije slomilo. Ti dobro si prošao. A će ovo da bude mašina. Ako pomeram nije slomljeno, je li tako? Tako je. A? Isto dobro. Za koga je? A... Šta te daj? Alo, brapo. Daš jedan primjerak. Hvala. Hvala lepo. Hvala. Ako ljudi, stigao je novi auto, drift auto, to jest postaće drift auto, u pitanju je BMW E36, naravno limuzina, to sam vam već rekao, nekako mi je cena i pristupačnost delova bila presudna da uzmemo E36, jer je stvarno jeftinih delova, imate ih svuda. Konkretno smo odabrali auto koji je prijavljen za track day, koji ima ubačen 3.0 motor, to jest 2.8 motor, iz E39 ubačeni 3.0 delovi, njega znači napravljen stroker, ima već Eibach gevinde, ozbiljne gevinde, ima tu pojačanja po šasiji, prednju zadnju kosku, dole onaj, kako se to zove? Dole ojačanje. Donja koska, eto, tako da kažemo, ima elektronski ventilator, ima trkačka sedišta, mi trebamo da ga prepravimo da bude za drift. Rekao sam, najjeftinije rješenje, aj Miloš sedi, svuci ga, otkači Deni. Najjeftinije rješenje je da, nađete već tako neki započeti projekat i to da nastavite, jer obično ti projekti budu relativno jeftino. Sluši, sluši. Samo rava. Sve tu pali. Znači, ti projekti budu relativno jeftino, konkretno mi smo ovaj auto platili 3000 eura jer ima ozbiljnih nekih delova na njemu što nama treba, kompletan je, radi, pali, ide, tako da mislim da je to korektna cena. Op! Mali se ubezobrazio malo. Kao što vidite, ciljali smo na to da auto bude i lep. Znači, nije poenta samo da, bar nama, nije poenta samo da napravimo auto da bude funkcionalan, volimo da bude auto i lep. On ima M3 retrovizore, pragove, lajsne, prednji branik M3. Znači, imate neke bitne delove, nama bitne, da bi, što kažem, auto i izgledao na stazi, a i radio, naravno. Tako da, bacit ćemo još koji kadar kad ga brka opere. Mislim da ću biti šampion, ako ne, onda sljedeći godin sigurno. To je to, to je to odmah. Šalim se, ful je auto, sviđa mi se. Da ga uradimo, ja da očekujem prvi trening na Mišeluku da ga probamo. I to je to, za to živim trenutno. Onda dalje Čačak Požarac, prvi trening na trkačkoj pravoj stazi. E, tu ćemo da vidimo da li ja išta znam i da li mogu. Potrudit ćemo se, vidjet ćemo. To je to. Ima prepravki, znači kao što sam rekao već,
Glavne preprke su oko trapa, to je prednje viljuške za drift, ovaj, zadnje viljuške za drift, izmeštanje ugla naravno, ovaj, imamo da prepravimo, naravno da sečemo rubove, sečemo unutra, olakšavamo auto. U planu nam je sa našim majstorom, glavnim majstorom Šinđim, da napravimo neki street roll bar, čisto da ima nešto. To ćemo još da imamo šta ćemo i kako ćemo. Verovatno će stavljati trkačka struja sa, naravno, NS Goxom. Ovaj, stavljaće se, to jest, to je neka nadogradnja na fabričku struju da može da se mapira lepo auto, da ga malo uradimo, podignemo konje, pošto nije iskorišćen sad zapremina motora njegovog. Šta bi još mogli da kažemo o autu? Naravno, bit će brendiran u istom fazonu kao Nissan. I imamo ovaj lepi spoiler. Viš, za brate, spoiler da jedeš burek na trci, koji kocka i Nissan jednog dana što će da ima. Tako da, ostanite uz nas ako želite da vidite kako se pravi jedan street auto za drift. Može i za ulicu, može i za stazu, naravno, tako da podržite nas jednim lajkom, share, subscribe, komentarišite šta bi voljeli još da snimamo ili šta bi voljeli da uradimo još s ovim autom. I to je to. Pozdravljam vas do sljedećeg videa.